Selene, znači... Čini se da je ovo baš ono što tražimo. Za ovu sezonu Noblex je spremio nešto specijalno. Vraćamo ga na nulu. Ja bih rekao da je LDX prošao kroz žito. Uspeli smo da dostrelimo grlo koje smo želeli. Ako nam uprskali žito, bit će mirnije, ovamo ko rade njivu, porade nešto. Vidjet ćemo sad vetar i sve, ali možda se prebacimo i tamo. A da, mi danas nismo stigli. Možda i odemo tamo, prvo da sednemo, ti će sigurno ranije izaći. A to. Nego ovi. U povratku, ako ovi bude vamo. Pa u povratku možemo proći vamo pa se svičamo. Ajde, dobar pogled. Selene, znači... Nećemo li raspakujemo, idemo prolimo kakav je srandać, pakuje za pucanje. Ajde ćemo se za toliko. Čini se da je ovo baš ono što tražimo, bar ono što su nam rekli kolege da tražimo. Seli je srandać, na jednom ruku je trojka, na drugom je dvojka, znači beterac ima mali barošak na desnom i malo su smaknuti. Tako da, mislim da ćemo se namestiti ovdje, ćemo ga čekati, sad će žiti. Ovo zrno još nismo pucali. Meso, tako da, sad ćemo da vidimo LDX. 180 grejna. Za ovu sezonu Noblex je spremio nešto specijalno, a to specijalno je prilagođeno za ljude koji vole da pucaju na velikim distancama, takozvane long range pucače, optika koja je namijenjena kako za njih, tako i za lovce. Zbog čega? Zato što je uvećanje koje ona nudi od 2,5 puta početno do 20 puta krajnje. A sad prelazimo na otpakivanje. Premijerno smo imali priliku da ovu optiku vidimo na IVA sajmu u Nemačkoj, tako da prvi utisci su stvarno bili fantastični. A evo, danas je prezentujemo i vama. Noblex Inception NZ8 2,5 do 20 puta 50. Optika koja ima tubus 34 mm, prednji objektiv je 50, uvećanje početno je 2,5 puta, iluminacija je u 10 stepeni, končanica je u prvom fokalnom planu, što znači da se sa zoomiranjem povećava. Vrlo jedan zanimljiv setup, a sad ćete vidjeti više detalja. Namontirali smo novog Noblexa NZ8, ova optika je 2,5 do 20 puta 50, ima otvorene turete i ideja je da je koristimo u planinskim lovovima gde možemo imati potrebu za nešto daljim hicima. Uvijek je cilj da priđemo divljači što bliže, ali često se desi da imamo srndaća baš jako daleko. Tako da sada ćemo je upucati da vidimo kako drži nulu, ujedno ćemo i testirati novu Hornady LDX municiju od 178 grejna. Mislim da će ovo zrno biti idealno baš za te planinske lovove. LDX je zrno koje ima polimerski vrh koji se ne topi i ujedno zrno je onako, nije previše tvrdo, a nije ni mekano, tako da je idealan izbor za daleka pucanja.
Ovo je jedno 10-20 klikova dole. Idemo sad na 100 metara, jer ova optika treba da se upuca na 100 metara u nulu i onda spremna za akciju. Kako sluša, znači, bolest. Joj. Tačno vesa. Ne, pa, znaš koliko je? Nije santimetar, nego 0,5, ali jednostavno optika sluša klikove, a sad idemo anuliranje. Diže. Sljedeći korak je da zavrnemo zero stop. Optika je sad anulirana. Vraćamo turet na svoju prvobitnu poziciju. Ravnamo ga ovdje sa ovom linijom dole i poklopac tureta ide nazad. Optika sad ne može da ide nazad, a može da ide napred. Što je vrlo bitno i sad smo na nuli. I vraćamo ga na nulu. I onda ga zavraćamo. Optika je sad anulirana. Mi smo nešto čačkali sad, da imamo da smo ga podesili kako treba, ali ja bih rekao da je to to. Kroz neku od rupa je prošlo, sad ćemo da imamo kroz koju. Hoćete da kažeš da si bio dobio put? Da, ali to je to što smo htjeli od ove optike. Što se kaže, ono što smo i mislili, ipak je bila greška do strelca, ovaj prvi metak, a drugi metak je ovdje tačno između, svega par milimetara iznad posljednjeg metka pre nego što se optika anulirala. Tako da smo po ovome +1 na 100 metara, vidjet ćemo kako će nam se to odraziti u daljoj matematici, ali jednostavno za redovan lov dodamo 3 klika i mi smo +4, što je na 175-6 metara nula. I to završava većinu lovačkih potreba, a ovo što bude malo dalje, to ćemo računati, postoje aplikacije. Ali municija, zadovoljan sam vrlo.
sam stazu ka šumi, bojim se da tačno se kroz žito vidi. Vidjet ćemo. Zanimljiv to u Facebooku. Brzo će on izaći tamo ako tu planira. Pa gdje, ja mislim da nema traktora, da bi on već izašao u hladovinu vamo levo. Ceniš daljinu? 240. Da bi njima i uvek priđemo, sad se oni odaljavaju. Pa da imamo deće, pa da probamo da im priđemo ili okolo, ili... A da vetar nam je slab. Jako uđe u kanal. Šta misliš da ode okolo? Okolo i od korita ga sačekam. Pa gledaj jedino da odemo peške po kanalu, da prođemo im jako blizu. Ne, da ih prođemo i da ispijemo tamo gdje auto stajao. Pa znam, ali okolo. Da. Ali mi ćemo biti paralelno sa njima, bojim se da će nas čuti kad budemo bili okolo. Ćemo blizu. Ništa, idemo vamo i sad s ove druge strane kanala da nas ne vide. Ajde, ćemo im pričati. Da su primetili. Ne znam kako nas su nas kontali, ja sam tu zečevi krenu polako. Oni su bili tu desno. Ne mogu da skontam kako su nas primetili. Idemo dalje, vidim se da ćemo. Jedno je srna tačno tamo gde smo čekali, tako da definitivno divljač počela da se kreće. Idemo nazad po onaj drugi deo, tamo ima još jedno žito i valjda još jedno. To je ovaj šesterac. Da, tako smo jutro svideli. Dođe na nas, premi se ako ćeš. Nema na desnom parošku, nema. Dobro, dođemo optika 20 puta. Zapali uviđanja. Mesto trupina. Traži onu srnu. Ajde, idemo s njim paralelno.
Ja bih rekao da je LDX prošao kroz žito. Bravo. Još će sad biti posao, naći ga. Sad ćemo to. Dobro, prilike imamo neku putanju. Bitno je da se držimo putanje i da ne kažem ko lovu na prepelicu, tamo da vidiš da je pala direktno na nju. Markiranje. Da, tako da idemo sad direktno na njega, ali ovo je pad u vatru, vjerojatno visoki kičma. Tako da, lepo radi puškica. Žao mi što nisam pucao na 230 kad je bio na boku, ali sve je to deo lova. Tako da idemo po njega i spremamo večer. Ajde. Kičma je to. Ovo je visoka plećka, nije uhvatio ništa vitalno, tako da... Eto, lov je uspešno završen, ustrelili smo jedno selektivno grlo, Srndać je u 4. ili 5. godini, daljina pucanja nekih 140-150 metara, bila su sama leđa, tako da tačno sam ga tu i dobio. Divljač je bila živa kad smo prišli, tako da je usledio samilosni ubod. Srndać je iskrvario i eto, uspeli smo da dostrelimo grlo koje smo želeli i jedan lep trofej na lep lovni dan. Napravio nam je krug, otišao je i dok smo se mi vraćali nazad na poziciju, on se vratio tačno u žito gde je bio, jer ovo je njegov teren i on ga čuva. Tako da eto, uspešan jedan lovni izlazak i mi nastavljamo dalje već sutra ujutru. Lovni dan uspešno završen i vreme da se malo zaplatim. Lijepa, između slatne kače. I grude. Pet mu je maksimum.